Ide je prenos uživo još uvijek. Okej. Dakle, molim vas da pažljivo slušate. Ovo je glavni povod svih ovih dešavanja i, kako rekao, cijene koju treba da plati. Nije nikada sporno, ništa, znači, oni igraju da te Zvanovića. Pa ide, oni ja se ja idu s najmanje da oni preuzmu. Mogu i da meni ostaje sam bolnost, najmanje. Ja mislim, oni rete, ja više ne mogu da vredaju te probleme i ja nemam snage da se sajmo vršim na ono, eto, to je to. Znači, bolno nisam ti, ja to si još nije kod vas, zaboravio sam. E tako, znači, 30.000 za dakle, bosanska politička svakodnevnica. Naravno, ovi materijali sa još puno toga bit će ustupljeni svima onima koji budu interesovali. Mislim da bi tu prije svega posebno interesovanje trebali iskazati organi gonjenja. Hvala. To je bitan način na interesu. Molim vas, samo. Gospodine Rasi Mojatić. E, ovo je razlog ulaganja vitalnog nacionalnog interesa. Javnost će biti, znači, informisana u narednim etapama, znači, serije u nastavku. I ovo je interes zašto se, ovo je pitanje zašto se povukao vitalni nacionalni interes. I treba da nam bude svima jasno.